u novoj epizodi. Prijelo mi je posle svega da se malo sklonim i da se usam. A razumeš ti da nisi baš u potpunosti uspela da se osamiš? Ko je ta žena? Ajde, sedi. Ja se najiskrenije nadam da se ti nisi zaljubila u čoveka koji te je. U čemu ti pričaš? Ne radi se o tome. Radi se o tome da je to jedini čovek u mom životu koji me... Si ti imao nešto s tom devojkom? U kom smislu? Nekako mi zvučiš zaneseno. Igra sudbine. Tajne prošlosti. Večeras u 20. Na Prvoj.